Videli smo, kao što vidite, moje bebe se trenutno pripremaju za šišanje. Podeste! Ljudi, vidite kako se radi! Sam sad Arija ni ne zna, tetka mi je otvorila vrata, tako da ulazimo. Akice! Zatvori oči! Zatvori oči! Ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video. I kao što vidite po naslovu i kao što vidite ovde, danas šišamo male kuce. Tako je, joj, srce moje malo. Vidite kako su rundavi i danas je vreme za šišanje. Ja ću vam staviti, opa, ček, opa, pašćeš mi. Ja ću vam staviti tu na ekranu kakve sve frizurice dolaze u obzir i kako mogu da ih ošišam, a to ću odlučiti kasnije i njoj ću da stavim jednu frizuru, a njoj drugu, mislim njemu. Inače, kupit ću im po neku igračkicu i mogu da im kupim recimo povodac jer ih danas ja prvi put vodim u šetnju. Tako da ne znam, iskreno jako sam uzbuđena i ja čekam da vidim kako će frizure da ispadnu, mnogo sam i slatki. Uglavnom, neću da dužim, idemo što pre, ajmo, idemo! I ljudi, ovdje smo došli da biramo povodce za moju malu bebu, a inače povela sam sada žensku kuću malu, da, i iskreno razmišljam šta da kupim i ovdje sam našla ove ljubičasti i tirkizni i mnogo su mi lepi, pogotovo što ljubičasta moja omiljena boja, a ova mi se iskreno baš svidjela i nekako uglopit će se za dječaka, tako da ova dva uzimam. Kao što vidite, moje bebe se trenutno pripremaju za šišanje. Prvo se naravno kupamo, ja sam ih sada dovela ovdje i doći će otprilike za nekih 2 sata kada oni budu skroz gotovi da vidimo kako su ispali. Vjerojatno će da budu preslatki pošto već sada jesu, a meni je nekako žao da ih ostavim. Ne znam da li ostanem sa njima da gledam dok se šišaju i dok se kupe, vidite kako oni mene vole. Razmislit ću, ali jedno čekam da vidim kako će sve to da ispadne i kako će izgledati moje male dušice. Idemo! Podeste! Ljudi, vidite kako se raduje, kako se sad skroz su drugačiji, baš su lepi. Opa, opa, sam na tri. Pa mali, evo ulazim. Joj, kako si mi sladak, podeste mi je zgubila. I evo da vidite. Kako sam? Pa i ti ležiš te uzimam, evo uzimam te. Evo odmah te uzimam. Joj, vidite, i počekajte. Pa vidite meni, joo! Gledaj, oni nisu normalni. Toliko su se obradovali što sam došla po njih. A vidite kako sam ih, kako su drugačiji, ali baš su mi slatki i lepi. Prelepi su mi duše moje male. Baš su lepi, ovako ošišani. Samo ja su drugačiji jer smo napravili takvu frizuru. Ali baš je slatko i presrećni su, vjerojatno su oni presrećni. Što su ošišani? Kroz Ariel, kao da se Ariel smanjila. Ali dobro, neću da dužim, idem odmah da ih izvedem u šetnicu jer vidim da to očigledno i traži. Da ja čekam, hoćemo napolje. Ajmo. Opa, idemo. I idem da ih pokažem Mariji, vidite koliko su mi medeni, iskreno mislim da će da se oduševi i ja to čekam da vidimo zajedno njenu reakciju. Tamo ćemo postati zajedno da ih vodimo u šetnicu i da im stavimo ljubičasti i tirkizni povodac, tako je, i mislim da će baš da bude slatko. Idemo! I evo smo u liftu. Kuce, kako vam je prvi put u liftu? Joj, koliko su slatki, ja ne mogu da verujem, a sad su se skroz onako smirili, baš su kao neke male mazulje. Preslatko, evo stižemo kod Arije, ajmo! Ušla sam sad, Arija ni ne zna, tetka mi je otvorila vrata, tako da ulazimo. Akice, zatvori oči, zatvori oči! Otvori Akice! Joj, kako su slatki! Čekaj, ispašta! Stani, Arija, čoveč, ej, ne možeš da ih ovaj uzmeš, ej. Evo, tu nam je i Arija, spusti ih, Akice. Koliko su slatki. Ljudi, ja sam udušena, koliko su medeni. Toči, Maraš, toči.
Ona mi inače najljepša, mnogo mi je slatka, baš mi se sviđa. I ovo je moja kraljica. Kao lutkica je. Oni su nemogući, pa sam morala da uzmem jednu pa drugu. Ćoko! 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 Vidite kako me je zagrlila. Joj, razlučka si! Ćoko! Ćoko! Znači, ona je moja mala beba. E, Argici, jel sam te iznenadila? Da, preslatki su. Iskreno, jasno. Hoćeš sad, idemo da ih šetamo? Može. Kupila sam i povodce u boji i sada ćemo da stavimo dečaku tirkizni, odnosno plavi. Ja ću nju! A njoj ćemo stavimo ljubičasti. Ja ću nju. Ajde, ajmo. Idemo. I evo, Arija, da ti pokažem konačno povodce. Jel ti se sviđaju boje? Da, prelepe su. Joj, čekaj, Toni, beže, ljudi, ovo je preteško sada da im stavimo povodce. Inače, ide dečaku će ovaj plavi, a ja ću devojčice ovaj ljubičasti, samo da ona meni... Ne. Ne. Ajmo. Čekaj. Ljudi, za malo da uspem. Ne, da volim te da mi bežiš. Evo, ja sam pred kraj. Evo. Samo da je... Znači, pomozi mi. Evo, ja sam... Dobre, idemo. Gotova si, nemaš što nego nevode. Ma nemaš da, čekaj. Evo, pomažem ti. Čekaj, dođi. Ajmo. A da, ne možemo od vlake da mu stavimo. Opa, evo, jau, kako mu lepo stoji ova boja, baš je lep. Dođi, srce, malo, vidite, ja sam ljubičasta, kao moja boja. I moja. I njena. Znam da me volite, ali mislim da bi bio red da konačno odemo u šetanju. Ajmo, idemo, kucam, čekaj. Opa, bravo, ajde. Ovo je malo plaši da skoči, pa ne smije, dođi srce. Eto, da ćemo ovako. Ajmo. Joj, kako ste vi medeni, opa, ajmo. Čekaj, ja ću da malo ovako. Ajmo, Akice. Idemo, opa, dođi. Ajmo, dođi. Dođi, naša prva šetnica. Idemo, vidite koliko smo slatki. I ukomunali smo boje. Ajmo, dođi. U liftu, dođi Akice. Ne znam, iskreno ja sam oduševljena kako sam dobro izabrala boje. I to mi se baš sviđa. I vidimo kako će se snađu sada, pošto sam im prvi put stavila povodac. I prvi put idem ja da ih šetam, isto kao i Arija prvi put. Pa vidjet ćemo kako će to da izgleda. Ajmo, stigli smo! Idemo! Svi ipak ne snalaze, tako da idemo da ih pustimo na neko igralište. Uzmi Akice, uzela si, ajmo! Ljudi, upravo se jako smijem, zato što sam shvatila brzalice, kuće, zalajalo i prolajalo. I rekla sam Mariji da kaže, da sam bukvalno umirala od smeha i mnogo mi je žao što to nisam snimila. Aj sad kaže, kuće je zalajalo i prolajalo. Kuće je zajala... Zalajalo. Kuće je zalajalo i prolala. Lajo. Ajde, opet moraš dok ne uspeš. Brzo, baš brzo. Kuće je prolajalo. Kuće je zalajalo i prolajalo. Brzo. Kuće je zalajalo... Ništa. Kuće je zalajalo i prolala. I tako, ljudi, Arija ne znam da kaže, ali sad nije bila smješna kao malo pre, nema veze. Idemo u parkić, vidite kako sam lep i mali. Mi evo već šetamo jedno pola sata i ne možemo da nađemo neko lepo mesto gdje možemo da ih pustimo, svuda ima ili travi ili nije bezbedno. Inače, ovdje smo sad naišli na neki parkić, opet stepenice,
pa ćemo da vidimo kako je tu, da ih malo ovdje možda pustimo. Ti si luda sa tom kucom. Ajmo još malo vamo da vidimo, dođi. Hoćemo vamo. Hoćemo ili nećemo, ti si nešto ugledao opasno. Ne, daj Njuška još nikako na travu. Ajmo, dođi. Dođi. Ajmo. Šta je? Ajmo. Idemo krug tamo. Ja sam odlučila, dođi, dođi mali. Da, mog malog dječačića, sada malo pustim da vidim gdje će ja da ide. Ja još nisam sigurna pa ne. Ajmo, vidimo da ćeš. Opa, on je sam otišao već. Ajde da pobegneš, mali. Dođi, ajmo, dođi, dođi, dođi. Gdje ćeš? Joj, kakav si mali. Gdje ćemo, ajmo vamo, dođi. Gdje ćeš, ajde. A ti čekaš da ja krenem, ili ne čekaš ipak? Tu sam ja, dođi, tu sam. Jarija, da li misliš da je bila šetnica ova dovoljna i da mi lepo malo odemo kući? Da. Iskreno, ja mislim da je bilo sasvim dovoljno, za prvu šetnicu skroz korektno, tako da mislim da su kuće već spremne da se vrate kući. Neđe, neđe. Opa. Pa idemo sada malo da odmorimo. Ajmo. Ajmo. Jarija me je prevarila, rekla mi je da ipak neće kući i otišla je da se igra u parkiću. Ja sam ostala sada sama sa moje dvije kuce, da ih ja sama čuvam, ali dobro, nema veze. Uglavnom, jako su bili mirni na polju i voljela bih svaki dan da ih šetam, baš su dobri, iskreno da vam kažem. Evo, dolaze. Dolaze, nemaju one mira, malo da pomaze kucu i onda se odmah vraćaju na tobogan, vidite, to je trajalo jedan sekund. Kući. Vidite, tu su moje male kuce i vidjeli ste kako smo danas proveli dan i kako su se ošišale, vidite. Mnogo se meni iskreno to sviđa, a vi pišite u komentarima da li vam se više sviđa mužjak ili ženka. Uglavnom, to bi bilo to što tiče ovog videa. One su se vjerojatno već unervozile i idu da spavaju, iskreno ne mogu više ni da ih držim, skroz se vrpolje hoće da siđu, ali dobro, to bi bilo to što tiče ovog videa. Ukoliko vam se sviđa, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa i obavezno me zapratite na mom Instagram profilu, također se zovem Brkić Nađa, i na TikToku, kao i na Snapchatu gdje sam Brkić Nađa 111 i majicama BF možete poručiti samo na sajtu www.brkićnađa.com. Ok, vidimo se, ćao!